Nemaš ga di zakrenut. U zadnjem džepu do mojih leđa, skroz da se na dnu. Odi ruku, pumpaj tijelo nizu. Jeben ti mater. Umro sam. To je pozitivno. Ma ni. Znači da bu neno profitiram sada kad dođemo. Mogu. Kilometar neka ispod. Ah. Iza ovog. Tu. Ti vlažno ti. Isuse Bože, umrlo. U Bog me, nisam dugo ovak. Nekoga špana je umrlo. Čekaj, ovak ću onda. Ne, ne, ovak, ja ti ga dignem. Ja ti ga dignem. Dobro. Daj sad. Ne, ja dugo trg držati. Ne, ne, ajde, samo da uđeš nutra. Ja ti ga dignem da uđeš nutra. Kužiš? Da, dobro, to uvijek treba pomoć. Evo ti, kak? Do sad je išao lepo, evo. Pivka, nije ti to električno. Da, da. Evo, pusti, neškaj. To se pali, imaš sa strane gum, to se pali. Dobro, sam pusti ovak, nešto dobro. Ja ću upali, ja ću. Kaj ima... Napred, natrag, moraš brzo da upali. E, još, sad će. Evo, viš da je bolje. To, sam što nije. Zapravo, možemo puknuti na nebe. Krkčanin. Krk još. Aj, sad moram puknuti. Kurac. Evo, tamo prilika gore, da. Neće, gle. Čekaj, gdje se pali na kraju? Mislim da je ovdje. Ne, tu je ovaj, bilo je bilo od početka. Ovom se sjebu pa nisi mogu. Baterije pale, nisu baterije metu. Sve sa stilom se dela. Umro sam sa stilom. Toliko se voziti nego ovako.
Ovo ti još previše vremena, pa tu neki stiže bi kupao. Ovo lepo motorka. Mm-mm.